kako sam umro za ovaj svet. Moja mladost je bila bučna i zabavna. Bilo je mnogo novca, radi šta hoćeš, ali onda jednog dana vidim čudan san, ovako. Jasno kao u stvarnosti, dolazi mi neki starac, prilazi mi, uzma me za ruku i pokazujući na sat koji je stajao nasuprot mom krevetu, pita: koliko je sati sada? Pola šest, odgovaram. Za tačno 3 godine ćeš umreti. I opet, pita starac: koliko je sati? Pola sedam. Za 3 godine ćeš umreti. I starac ponovo pita: koliko je sati? Pola sedam je, odgovaram već iznervirano. Za 3 godine ćeš umreti. Probudio sam se, zapalio vatru, pogledao na sat. Bilo je 6:35, dakle, pojavljivanje starca bilo je baš u pola sedam. Obukao sam se, pozvunio i naredio da se donese samovar. Šta je to, Pavlo Ivanoviću, što ste danas ustali tako rano? Reče sluga. Da, neću da spavam. Sipao sam sebi čaj, ali ga nisam popio. Da li mi je zaista ostalo još samo 3 godine života? I eto je smrt. Gospode, kako teško i strašno. Oko 12 sati došao mi je jedan drug. Znaš vest, organizuje se piknik, skuplja se veliko društvo, bit će zabavno. Hteo sam da te direktno prijavim bez pitanja, ali sam onda konačno odlučio da te pitam hoćeš li ići. Koliko po osobi? Pa sitnica, po 50 rubalja. Da si me prijavio bez pitanja, morao bi sam da platiš svojim novcem. Kako? Od kada si postao Pljuškin? Nisam postao Pljuškin, ali se ne osjećam dobro. Mnogo me boli glava, nije vreme za piknik. Oh, jadniče. Pa naravno, bolesna osoba nema zadovoljstva u zadovoljstvima. Ubrzo je otišao. Od tada me pomisao na smrt nije napuštala. Počeo sam da se klonim druženja sa drugovima, da izbjegavam sve vrste zabave. Međutim, nisam odmah prekinuo sa svime. Svet je takvo čudovište da će te, ako se naglo okreneš, raskomadati. I tako sam počeo postepeno da se oslobađam okova sveta. Postajalo mi je sve lakše i konačno potpuno sam ga se oslobodio. Prestao sam da posećujem većinu svojih bivših poznanika. Ostavio sam 2 do 3 pobožne porodice koje sam povremeno posećivao. Prošle su 3 godine, stigao je 17. septembar, za mene nezaboravan dan kada sam video starca, starca sa velikim početnim slovom. Rano ujutru otišao sam u manastir, ispovedio se i primio svete tajne. Posle pričešća stojim u crkvi i mislim srušit ću se. Ali nisam se srušio. Međutim, obistinile su se reči starca. Zaista sam umro toga dana, ali sam umro za svet. Prepodobni Varsanufije Optinski. Spasenje i blagodat su dar Božiji, ali je uslov da bi se oni primili oprostiti svim ljudima. Onaj ko iskreno oprašta čoveku i prvi ide da se s njim pomiri, više nikada u životu neće pomenuti nepravdu koja mu je naneta. Onaj ko iskreno oprašta, isto tako iskreno želi dobro onome
kome je oprostio kao svom najboljem prijatelju. Arhimandrit Rafael Karalin. Ne kleveći. Klevetnik nanosi štetu barem trojici. Pre svega samom sebi, jer prljavština klevete pre nego što se ovaploti u rečima, prolazi kroz njegovo sopstveno srce. Zatim onome koga kleveće, zato što ima malo ljudi koji bi mogli da podnose klevetu spokojno i velikodušno, a većina pada u uninije i gnev, a često odgovara onima koji su ih uredili istom merom. I na kraju, onome ko sluša klevetu, on misleno i sam počinje da osuđuje kao da ga guta živo blato. Naslušavši se klevetnika, on gubi ljubav prema čoveku i pretvara se u učesnika u očigledno nepravednom sudu nad svojim bratom. Onaj ko bespogovorno veruje svakoj reči klevetnika, najčešće nije saučesnik, već svojevrstan, pod navodnicima, medijum klevete, kao da je zombiran klevetom. Zbog toga su sveti oci voleli da ponavljaju psalamski stih, da ne voze dijel čelovje českih. Starac Rafael Karalin. Dobra osoba je umetničko delo, remek delo na kome se radi godinama. Teško je biti dobar. Ovo je pravi podvig. Ali nemamo drugog načina. Hrišćanin bez dobrote je verski nesporazum. Arhimandrit Sava Mažuko. Ako grešim tako što osuđujem, kako se toga otarasiti? Postoji li razlika između rasprave i osude? Odgovor. Svako od nas, dolazeći na ispovest, kaje se zbog osude. Veoma nam je teško da prihvatimo da svet nije onakav kakav želimo da bude i da se ljudi često ponašaju drugačije nego što bismo želeli. Za nas je važno da naučimo da prihvatimo svet onakvim kakav jeste. Čovjek mora naučiti da razume da je Gospod stvorio svet onakav kakav treba da bude. Nećemo moći da promijenimo mnoge stvari u svom životu. Neke stvari možemo da promijenimo, ali ne možemo mnogo. Također treba da prihvatimo ljude onakvima kakvi jesu. Opraštati iskreno, opraštati svim srcem i tada će biti manje osude. Često idealizujemo ljude. Verujemo da svi koji nas okružuju treba da budu gotovo anđeli bez krila. Svi treba da budu dobri, skoro sveti. Smatramo da svi treba da budu pristojni ljudi, a to se ne dešava. Moramo da shvatimo da smo okruženi istim grešnicima kao i mi. Kada ovo shvatimo, onda će nam se život promijeniti. Nećemo se tako često razočaravati. Ne morate da izmišljate nešto što ne postoji. Ako pravilno procenimo šta se dešava, onda će biti manje razočarenja. Postoji razlika između osude i rasuđivanja. Kada govorimo o nečemu,
Ne mešamo greh i čoveka. Razumemo da čovek pati od neke vrste greha i želimo da mu pomognemo. Razgovaramo o tome kako to najbolje uraditi. Druga situacija je kada ne želimo da pomognemo, već jednostavno želimo, moglo bi se reći, da stavimo etiketu na čoveka. Treba da se trudimo da izbegnemo osudu, jer često Gospod dozvoljava da padnemo u iste grehe koje imaju ljudi koje smo osudili. Ovo se dešava. Ima slučajeva da onaj ko nekoga osudi i sam padne u isti greh u kome je osudio drugog. Čim počnemo da se ponosimo i pomislimo da smo bolji od drugih, odmah ćemo naići na probleme. Jerej Antonije Rusaković. Izdrži u tišini kad te neprijatelj vređa, a onda otvori svoje srce Gospodu. Sveti Serafim Sarovski. Kada budete imali posla sa ljudima, zapamtite da su svi ljudi slabi i da vas mogu nepravedno uvrediti i nemojte da se sramotite zbog toga i nemojte biti u iskušenju, to jest pripišite zlo đavolu, a uvredu smatrajte kaznom za sebe, za bilo kakve svoje grehe, posebno za gordost i samovrednovanje i nikako sebe ne smatraj boljim od drugih. Ne smatraj sebe boljim od toga ko vas je uvredio. On nema veze s tim. On je samo prenosilac volje Božije. Iz knjige arhijepiskopa Varlaama Rjašenceva. I da znate, ti religiozni koje najčešće nazivamo pobožni ljudi, najopasniji su. Ti pobožni ljudi su vrlo opasni. Bog neka nas sačuva od njih. Neka nas Bog sačuva od tih religioznih ili pobožnih ljudi, jer pobožan, to jest religiozan čovjek, predstavlja svoju prirodnu osobnost koja nikada nije imala osobni odnos sa Bogom. Pobožna osoba posti, sprovodi molitvena i razna druga pod navodcima pravila, ispunjava dužnosti pred Bogom, ali nema nikakav ozbiljan odnos s njim, to jest sa Bogom, i zato Bog ovakoj osobi nikada ne otkriva baš ništa. I evo, svedočim vam i priznajem iz vlastitog iskustva da se u životu nisam susreo sa većim vragovima i opasnošću za crkvu od pobožnih ljudi. Atanasije Limasolski. Sveta Matrona Moskovska je često bila tužna i govorila je: žao mi vas je, dočekat ćete posljednja vremena, život će postajati sve teži i teži, neizdržljivo težak. Doći će vreme i pred vas će staviti krst i hleb i reći: birajte. Matronuška je ponavljala ovako: ako narod izgubi veru u Boga, razne će ga patnje snaći. A ako se ne pokaje, nestaće sa lica zemlje. Koliki narodi nestadoše? Molite se, preklinjite, pokajte se. Gospod nas neće ostaviti i sačuvat će zemlju našu. Sveta Matrona je govorila svojim posjetiocima ovako: traže od Boga zdravlje, a ne nose krst oko vrata. Stavi krst pa onda dođi. Kod koga si došla bez krsta? I još je pred smrt rekla:
Dolazite k meni i pričajte mi kao da sam živa, a ja ću Boga moliti da vaše molbe budu uslišene. Sve vas koji mi se obraćate, tražite pomoć, ja ću posle vaše smrti gore dočekivati. Kad se neprijatelj približava, obavezno se treba moliti. Ako se čovjek ne moli, zadesi ga iznenadna smrt. Neprijatelj nam sjedi na levom ramenu, a na desnom anđeo čuvar i svaki ima svoju knjigu. U jednu se zapisuju naši gresi, a u drugu dobra dela. Zašto osuđivati druge ljude? Češće razmišljaj o sebi. Svaka ovčica će biti okačena za svoj repić. Šta te briga za tuđe repiće? Idi u hram i ni u koga ne gledaj, moli se zatvorenih očiju ili sa pogledom u neku ikonu. Opet je govorila, često se krstite, krst je isto što i brava na vratima. Imajte vere u Hrista i nema nikakve brige. Gospod će sve urediti. Ne obraćaj pažnju na snove. Snovi bivaju od lukavoga, uznemiruju čovjeka, opterećuju ga mislima. Zaštićujte se krstom, molitvom, svetom vodicom, češćim pričešćivanjem. Pred ikonama neka gore kandila. Ne zaboravi, Bog se nikada ne da ružiti. Milost Božja je uvijek sa čovjekom. Molitva Bogu nikad neće propasti. Posle moje smrti dolazite mi na grob, pomagat ću vam i molit ću se za vas isto kao za života. Razgovarajte sa mnom, poveravajte mi svaku svoju nesreću, ja ću vas vidjeti i čuti i šta kažem vašoj duši, to i radite. Sveta Matrona Moskovska. Pomolimo se da Bog prosvjetli svet i da se pojave drugi ljudi, ne kao oni koji danas ruše svet, već novi i čisti. Zamolimo Boga da se pojave novi Makavejci. Da, mladima možda nedostaje iskustva, ali u njima nema laži i lukavstva. Neprestano molim Boga da pokaže svetu ugledne ljude, hrišćane, da pomognu drugima. Neka Bog da takvim hrišćanima mnogo godina života. Prepodobni Pajsije Svetogorac.